gospodo, stigli smo do ključne tačke ovoga Jonathan Dana. Ja bi pre nego što se situacija na sceni zakuva pozvao opet gospodina Greg Moona, vice prezidenta kompanije, da se pridruži na scenu, Mile Šandora i Branislava Rajića da nam se pridruže ovde na sceni. Dok oni dolaze, ja bih molio da pustimo film ovaj što je spreman. Mi smo Steva i Veronika Lomjanski sa dvoje dece, Anom i Stevom Lomjanski. Svi smo menadžeri u ovom programu. Naravno, danas treba da ispričamo naš životni put. Prosečna jugoslovenska porodica. Viša medicinska sestra, u penziji, imam svoj kozmetički salon i završila sam menadžment. Ali, još mi treba više, deca se školuju u inostranstvu. Ja sam 22 godine radio u banci, u najjačoj banci u Jugoslaviji. Bio sam zamenik šefa i jedna od njenih ekspozitura. Jesto sam vozio auto od 19 godina star, ali bili smo srećni, za bolje nismo ni znali. I tada me Steva upoznaje sa FRP programom. Ja ne verujem, neću više ništa. Ali Steva kaže ovako, da si mu jedan lips. Taj lips ja sad zovem džinom, FRP proizvoda, jer je promenio naš život. Sinu više nema herpes na ustama, a mi normalno će živimo. Pa, februara 98. postali smo menadžeri i uhvatili smo neki neobičan ritam svakih pola godine, jedna stepenica više. Do februara 99. kada smo postali sorry menadžeri i onda nam se nešto prevodilo. Prevrnula sam marta 24. marta 99. Izbio je rat u bivšoj Jugoslaviji. Događa se čudo. Svi motori su nam slučeni. Nemamo vezu sa užom Srbijom. Naši saradnici su divni saradnici. Oni su nosili proizvode čamcima iz Kelo preko Dunava. I stigli su u sve domove Srbije, gde je to bilo najneophodnije u to vreme smo bili ograničeni u korišćenju proizvoda. Otvara se 2001. u FRP Beograd. To je najveće što nam se moglo dogoditi i ja da sam srećna zbog toga. I još nešto, postajemo i Satir Diamond menadžeri. A moram da vam kažem da ja pokuno menadžer imamo koji se kvalifikuju. Srećni smo i zadovoljni u jednoj ekspanziji. Biće to još bolje, ali pored toga, šta nam je donela FRP? Pa to nam je jako mnogo. Prvo, decu smo uspjeli da školujemo na najboljim fakultetima koji postoje u našoj zemlji. Stambeno pitanje smo rešili ne samo nam, rešili smo stambeno pitanje i deci. Auto ima svaki član naše porodice. Neka smo imali zemlje samo u Saksijama na balkonu, sada imamo 148.000 kvadratnih metara zemlje i jedan novi dom koji je upravo u zgradi koji ćete i vidjeti. A to je samo sam početak. Biće još puno FRP-a, ali najvažnije mi je srećna lica mojih saradnika koji sve to mogu što možemo i nas dvoje. Hvala Rex i hvala FRP. Dobar dan, pre svega želim da vam se zahvalim što ste se okupili danas, da uveličate ovaj predivan dan. Ja imam čast da predstavim osobu zahvaljujući kojoj smo se mi uopšte i okupili ovde. Nemojte mi zameriti, pošto sam uzbuđena, ja ću pročitati ono što sam pre par trenutaka ispisala i od srca sam napisala, ali ću pročitati da ne bi se zbunila. Hvala. Ja se sećam tog dana o kojem je gospodin Greg Moon pričao, kada smo bili u Budimpešti i kada je Veronika saznala da se magazin bar još dve godine neće otvoriti u Srbiji. Moram vam priznati da je bila jako razočarana, kao i ljudi iz Srbije koji su bili sa njom.
Pitala sam joj šta će sada, ne vredi više da radi, pa svi će odustati. 2 godine, ipak dug period, bolje da odustane nego da izgubi živce. Ali u tom trenutku ona se okrenula meni i rekla, ne Ana, objasnit ćemo ljudima da je to u stvari dobro, da oni upravo imaju izuzetnu priliku da se razviju i prošire svoj biznis i motivisat ćemo ih da će se već za 2 godine otvoriti magazin i da će moći još bolje i jače napredovati. Bilo je još nekoliko sličnih situacija gde je ona negativne vesti pretvorila u pozitivne, smogla snage i krenula još bolje i još jače i motivisala i druge da i oni ne odustanu. Ti ljudi će sebe prepoznati, a i vi ih vrlo dobro znate. Šta bi većina ljudi uradila da čuje negativne vesti? Šta bi ti uradio? Veronika nam je pokazala put. Vi nađite način. Jer uspešni ljudi traže način, a neuspešni opravdanje. Cijela istočna Evropa je poznaje. Mnoge zovu naša Veronika, a poznata je kao i Big Mama. Ova izuzetna žena je predana supruga, majka 2 dece, a pre svega čovek. Ona je kao i svi mi, ali uspešno savladala sve predrasude i barijere od domaćice do uspešnog poslovnog čoveka. Inače, viša medicinska sestra u penziji. Nije mogla da odeli svom 26-godišnjem iskustvu u medicini, već je i nakon penzije nastavila da pomaže ljudima u očuvanju zdravlja, ali isto tako i pomogla mnogim porodicama da obezbede svoju materijalnu nezavisnost. Zahvaljujući svojoj ambicioznosti i jakoj volji, bilo koji cilj da postavi sebi, istrala je do kraja. Puna pozitivne energije i uvijek otvorena prema ljudima, uspela je da pomogne i drugima da ostvare i žive svoje snove. S ponosom vam predstavljam moju mamu, koja je u svakom trenutku bila uz mene, ali i uz sve vas, kad god nam je bilo potrebno. Pitate se koja je tajna njenog uspeha. Neki koji ne veruju sebe, kažu da je zato što je prva počela. Ali mnogi znaju da ona nije uspešna samo u svom poslu, već i u braku, i kao roditelj, i kao prijatelj, i kao saradnik, i kao sponzor. A da bi bio uspešan u nečemu, moraš biti predan tome. Tako da ni u jednom trenutku ona nikog od nas nije zapostavila, a njena pažnja, vreme i energija su cena koju ona plaća za uspeh. Ja joj se zahvaljujem u ime svih nas za ljubav koju ona neizmjerno pruža svima nama. Hvala. Sećam tog dana, Veronika je stvarno izgradila Greg Mona. Čovjek koga ću ja danas predstaviti je po mnogo čemu izuzetan. Evo zašto. Rodio se i detinjstvo je proveo u Zrenjaninu, u Banatu, odatle mu širina, mir i pitomost. Gimnaziju i studije završio u Novom Sadu, u Bačkoj. Odatle mu znanje, kosmopolitizam i kultura. U Novom Sadu se i zaljubio u jednu Veroniku Čipe i glavu izgubio. Odatle mu ludost, ljubav i vernost. Sa tom Veronikom je stvorio i pružio predivno detinjstvo Ani i meni. Odatle mu radost, ljubav, privrženost i očinstvo. Često je u Susek, u Srem, išao sa porodicom na pecanje i na izlete. Odatle mu Dunav, nebo i sunce. Radio je kao službenik u banci dok je to zadovoljavalo potrebe. Kad to više nije bilo dovoljno za porodicu, otisnuo se sa Veronikom u nepoznate i rizične vode trgovine i prodaje. Odatle mu hrabrost, upornost i cilj. Sa mnogo truda, neuspeha i sa malim prinosima, teško zarađenim mi, Ana i ja, imali smo dovoljno. A oni, Veronika i on, često mnogo manje nego dovoljno. I trajalo je to tako 6 godina. Ali to je ključna stvar. Da nije bilo toga, ne bi bilo ni uspeha koji je došao posle.
da je ko većina sedeo kod kuće, gledao TV, pio pivo i kukao, ovo se sada ne bi dešavalo. Pardon. Dame i gospodo, čovjek koji je u džepu, posle godina truda i neuspeha, krajem 1997. godine, imao samo toliko para da kupi za dete jedan aloe lipstik, a posle toga sve ostalo. Dame i gospodo, moj otac, Diamond Manager, Stan Lomjanski. Uskoro i deda. Veronica, Stephen, we are very proud of you. Veronica i Steo, zaista smo ponosni na vas. You are true leaders of Forever Living. Vi ste istinski lideri Forever Livinga. Not only here in Serbia, but all over Europe and all over the world. I ne samo u Srbiji, nego širom Evropi i širom sveta. And becoming a diamond manager is a very, very important part of this business. Veoma važan deo ovoga posla je postati diamant menadžer. And we wish Rex could have been here today. Voljeli bismo da je Rex ovde danas sa nama. He wanted to be here today. Želeo je da bude ovde sa nama danas. He sends his love and congratulations to you. On šalje svoju ljubav i čestita. And
In a way, he is here with us. A na neki način on je ovde sa nama danas. He's definitely here in spirit. On je definitivno ovde sa nama svojim duhom. And I think he's also here in a special way. A siguran sam da je ovde i na neki poseban način. And we want to share that with you too today. I to je ono što želimo sa vama danas da podelimo. Are you ready? Da li ste spremni? Yeah. Okay, let's go. Dođite samo malo. Sam vam govorila da radimo pri najboljoj kompaniji na svetu. Da li ste se uverili? Ko će za mnom? Hvala vam. Ali ja imam nekoliko malih poklona za gospodina Grega, Šandora i Branislava. I molim vas, gospodin Paleks i Slavko, nek dođe gore da udurićim poklon. Hola, habibi, ruhti, qalbi, lik maftuh.
ova slika, nadam se da će ponosno krasiti njihove prostorije i zaista je bilo teško preneti tako velike ljude sa tako malih slika na tako veliko i značajno platno. Ali to nije sve. U ime FLP Srbija ja im dajem jedan muzički poklon nekoga koje, kažu, ono vino što je starije, sve boljeg ukusa. Kažu za njega što je stariji, sve veći šmeker i sve bolje peva i bolje peva i bolji je šmeker. Molim vas jednim velikim aplauzom, nagradite naše nove dijamant menadžere i naš poklon za sve njih, a to je gospodin Željko Samardžić. Još sam uvek živ i zdrav, pogled mi je nebo plav, i budi sigurna, još te voli stari lav. Hrabro srce mi je drug, ne pitam ga da li smem, da za tobom ja ovako mator zaplačem. I posle toliko vremena, nisam skinuo tvoj ruž, i ostao sam sam, ne bi bio dobar muž. Ako rodi se ta, ako rodi se ta, kojoj reći ću da, nešto mora da zna, i živi s tim, da laga čuje, ko tebe vara čuje. Jesam stručan da sve što zavolim i uništim. Ne znam šta bih radio, ne znam gde bih pošao, zakajem se non stop, eto mi je posao. Čuvam staru naviku da te zagrlim u snu, pa svake noći ja spavam kao da si tu. I posle toliko vremena nisam skinuo tvoj ruž, i ostao sam sam, ne bi bio dobar muž. Ako rodi se ta, ako rodi se ta, kojoj reći ću da, nešto mora da zna, i živi s tim, da laga čuje, ko tebe vara čuje, jer sam slušan da zna, li mi uništi. Bilo kuda, alo ja vera, svuda. Ako rodi se ta, ako rodi se ta, koje reći ću da, nešto mora da zna, i živi s tim, da laga čuje, ko tebe vara čuje, jer sam slušak da sve što zavolim i uništim. Hvala mnogo! Siguran sam da ovdje ima oni koji imaju 25 godina, ili su imali 25, ili će tek da imaju. Evo jedna pesma za njih. Možete mi malo i pomoći. Šta si to u meni našla,
moja tužna grlica, što su drumovi za mene, za tebe su ulice. Tebi treba neko snažan, neko jak i siguran, a ne čovek kao ja, od života umoran. Nije tebi noćas mesto u mom hladnom hodniku, da bi došla do mog srca nežna štajnu lozinku. Tebi treba neko snažan, neko jak i siguran, a ne čovek kao ja, a ne čovek kao ja. Za jednu noć je mene ti mi dala sve od sve. Za jednu noć je mene ti bi srušila svoj led, a ja ni onda ne bih imao tvojih 25. Šta si to u meni našla, moja tužna grlice? Šta su drumovi za mene, za tebe su ulice. Tebi treba neko snažan, neko jak i siguran, a ne čovek kao ja, a ne čovek kao ja. Za jednu noć kraj mene, za jednu noć kraj mene, ti bi srušila svoj led, a ja ni onda ne bih imao tvojih 25. Za jednu noć kraj mene ti bi dala ceo sve, a ja sve, sve što imam za tvojih 35. Za jednu noć kraj mene ti bi srušila svoj led, a ja ni onda ne bih imao tvojih 25. Hvala na gao. Divni ste. Hvala na gao.